Hvala i na korektnoj igri, na dobrom gostoprimstvu, na dobro pripremljenom terenu. Baš sam sad pohvalio i teren, zato što je luksuz izgleda da igramo na dobrom terenu, tako da što se tiče same utakmice, dobro smo otvorili utakmicu, imali dobre distance i nakon izgubljene lopte otvorili. Malo nam je pao fokus u tom korneru, imali smo čak i, da kažem, striktnog markera na tom jedinom igraču koji nam je dao gol. To su neke stvari koje ne smeju da se dešaju, ali dobro, imali smo dobru energiju i dobro smo kontrolisali posle, tako da smo se vratili. Mislim da je Spartak bio kompetitivan sve dok nismo postigli treći gol, da su bili utakmici, da je to jedna prvoligaška utakmica gde mogu iz kontre da vas ugroze, da dođe do 2-2, da bude malo više, da kažem, tenzije. I onda je individualni kvalitet Kangve presudio sa tim pogodkom sa distance, tako da smo mogli da damo prostora i mlađim igračima, da malo odmorimo ove iskusnije i da privedemo utakmicu kraja. Kažem, zadovoljan sam mnogim stvarima, ima par sitnica koje moramo da ispravimo, ali sve u svemu pozitivan utisak. Čestitam Crvenoj zvezdi na pobedi, danas potpuno zasluženoj. Rezultat je 4-1 za Crvenu zvezdu. Sad kad čovek kaže zadovoljan sam otprilike kako smo igrali, ne može da bude zadovoljan kad prime 4 gola, ali opet vidim neki potencijal. Posebno sam zadovoljan sa 10 minuta drugog poluvremena do tog trećeg gola. Primili smo gol sa skoro 30 metara. Vrlo dobro smo ušli to drugo poluvreme i agresivno, i imali smo par dobrih napada. Međutim, bilo je nedovoljno za Zvezdu. Opet na kraju krajeva nije naše se merimo više sa ekipama iz gornjeg dela tabele, nego da gledamo da uspemo da prođemo što bolje u utakmicama sa ekipama u play-outu i da izborimo opstanak. To nam je jedini cilj. Još jedan put čestitke Zvezdi i čestitke mojim igračima, mogu reći na, ajde sad, maksimalnom učinku, ali na jednom dobrom zalaganju, i samo se nadam da ćemo brzo da se oporavimo, jer već u ponedeljak nas čeka utakmica sa Kolubarom. Ajde, sve najbolje.